Ono što je Novak Đoković u tenisu, to je Boris Malagurski za filmove koji treba da promene svest naših neprijatelja. Da sam ja neka moć u državi, a jednog dana ću verovatno biti, ako ne u ovom životu, onda u sledećem, ja bih ovom momku mladom, koga sam upoznao pre 10 godina, kada je bio stvarno mlad, sad je već i on došao u neke ozbiljne godine, koliko imaš, 40? 35. 34, evo sad 35. Ja bih mu dao pari da snima filmove i da menja svest naroda na zapadu, jer on radi filmove na engleskom jeziku, naravno i na srpskom, ali ti filmovi obavljaju ono što bi trebalo cela naša država da radi. Ono što bi trebalo da radi Ministarstvo spoljnih poslova, diplomatija. On to radi. Razgovor sa Borisom Malagurskim je za mene pravo zadovoljstvo. Lajkujte ovu emisiju, podelite pametnim ljudima. Borise, reci mi šta sad ti ideš na neku premijeru, koji je film u toku? Pa evo, sad je u toku Republika Srpska borba za slobodu. Taj film sam prikazao u državama širom Zapadne Evrope, Sjedinjenih Američkih Država, Kanade. Ostalo nam još nekoliko gradova da prikažemo film i tu ćemo da se zaustavimo što smo prikazivali smo, onda ćemo da guramo film na streaming platforme. Znači, imamo sad 27. maja Melbourne, Brunswick, 28. maja Melbourne, Kizboro, 2. juna Sydney, 3. juna Parizu, što će da bude na premijeru u Parizu, 3. juna, i tu ćemo zaokružimo ovaj turneju ovog filma, koji je naišao na vrlo burne reakcije mnogih organizacija, pojedinaca, lobista. I pretnji. I pretnji, boga mi, bilo je turističkih pretnji. U Kanadi. Jedan čovjek je pretio da zapali svaku salu koja se usudi da prikaže film u Švajcarskoj, tako da... Znaš koja je to, koja je organizacija bila? To su Bošnjaci neki. Pa to su, u Švajcarskoj su Bošnjaci se ujedinili sa Albancima, da, sa njihovim ekstremistima, da agituju protiv ovog filma, pritom niko njih nije video taj film. Da je neko video film, pa rekao, evo, smeta mi ovo, ono, ovo. Niko nije komentarisao film, oni su samo izmislili sadržaj filma koji je nepostojeći, tvrdeći da to na neki način njih napada, vređa, omalovažava i šta već su lupetali o filmu te ekstremističke organizacije koje su imale, po meni, jedan vrlo jasan politički cilj. A to je bilo da fabrikuju tenzije, s jedne strane, jer su Bošnjaci u Bosni i Hercegovini proteklih nekoliko meseci, ja da kažemo od oktobra, vrlo intenzivno od izborne noći kada je visoki predstavnik, takozvani visoki predstavnik, donao taj zakon izborne noći, a onda su oni osetili da su oni tu ugroženi i da će Bošnjaci izgubiti vlast i u federaciji i na nivou Bosne i Hercegovine. I onda je SDA pokrenula tu čitavu hajku stvaranja i fabrikovanja tenzija tamo gde ih nema, samo da bi pokazali da oni su jedini zaštitnici interesa Bošnjaka u Bosni i Hercegovini u svetu. I onda se tu nekako film našao kao kolateralna šteta. Ja to vidim kao razlog zašto oni nijednog trenutka nisu komentarisali sadržaj filma. Mi kada smo film recimo prikazali u Sarajevu, imali smo medijsku projekciju filma u Sarajevu, medijska grupa Oslobođenje organizovala projekciju. Oni su pogledali film, rekli su ima tu dosta toga sa čim se ne slažu, a ništa, nikako pozivanje na mržnju, nasilje, negiranje zločine, ili bilo tako. Apsolutno ne. Mislim, ne bih ja ni pristao da radim na jednom filmu koji bi promovisao bilo kakvu vrstu mržnje, nasilje, tako ne. Tako da i oni su to potvrdili i na kraju novinar Kenan Ćosić koji me intervjuisao, iako je on bio kritičan pre meni u tom intervjuu za O kanal u Sarajevu, on je bio predmet pretnji, meta pretnji, pritisaka i tako dalje, pretili su da će ga vešati za primer, pretili su njegove porodice, 60 stravične stvari, udruženje novinara Bosne i Hercegovine moralo reagovati. Čekaj, to je nešto u Zanzibaru bilo? Gde je to bilo? Ne, to u Sarajevu je bilo. Čekaj, znači Sarajevo je ko Zanzibar u Sarajevu? Pa ne... Morat će da rešiti, taj problem mora Wagner da se... Ja sam do duše, kad sam bio u Sarajevu u medijskoj grupi Oslobođenje, ja sam tada poželio da se prošetam Sarajevom, jer zaista kad smo snimali film, nismo imali nikakvih problema tokom samog snimanja filma. I onda kad sam došao na taj intervju, to je bilo nakon, nekoliko meseci nakon te ogromne hajke gde su stravične pretnje stizale ne svakog dana, ne svakog sata. Ti si, boga mi, hrabro mogu. I ja sam odlučio da se prošetam Sarajevom, da kažem, ajde vidimo da li je to... Gde ste džetići, a? Da, da. I otišao sam se prošetao i vrlo sam se prijatno osjećao. Čak možda u trenutak su uspeli ti ekstremisti da mi se zavuku u glavu i kad sam tek izašao, pomislio sam da li mi je ovo možda dobra ideja uopšte. Međutim, posle par minuta sam se potpuno opustio i osjećao sam se kao i pre do sada. Tako da sam shvatio da to nije nešto čemu učestvuje običan narod. To su ekstremne grupacije koje žive od tih tenzije, žive od te frke.
I oni su nama napravili, moram da kažem, kratkoročno gledano, ozbiljan problem. Su bioskopi otkazivali projekcije. U Švajcarskoj, Kanadi. Ne samo u Švajcarskoj, u Nemačkoj, u Austriji, nema gde nisu otkazivali projekcije. Mi smo imali čak, i u Chicagu nam je otkazana sala, gde, da kažemo, Srbi imaju, bi trebalo da imaju veliki uticaj, nažalost, Bošnjaci su njihovim pritiscima uspeli da izvedu zabranu sale, mi smo, naravno, prikazali film u drugoj sali, ali je bilo neverovatnih situacija, pogotovo u Nemačkoj, gde u Frankfurtu, recimo, 45 minuta pred projekciju u čuvenom Mein Hausu upala policija, jer su dobili dojave da se prikazuje zabranjen film. I sad upada policija i kaže meni, vi prikazujete ovde zabranjen film, ja kažem, film nije zabranjen nigde. Oni kažu, dokažite da nije zabranjen. Ja kažem, dokažite vi da jeste, kako ja dokažem da nije zabranjen film? I onda smo mi 45 minuta razgovarali s njima, ljudi već ulaze u salu, krste se, ne mogu veruju šta vide. Kako četiri policajca stavali oko mene i kažu, dajte nam disk sa filmom, ja kažem, neću vam dam disk, treba nam za projekciju, kao, morate nam dati disk, kao, glavu ću vam dam, disk neću sigurno. I onda smo mi na kraju njima objasnili o čemu se radi, kako je to hajci reč i tako dalje. Onda kad su oni shvatili da su oni obmanuti, da su oni dobili lažne dojave, oni su nama na kraju rekli nešto, pustite vi taj film, a mi ćemo dati policijsku zaštitu. Tako da toga da zabranjuju film, došli smo toga da brane film od ekstremista. O Dortmundu je bila neverovatna situacija gde je film trebalo biti prikazan u lokalnom Sinestar bioskopu. I čak i lokalna ekipa Sinestara je bila zagrejana da pusti film gotovo po svaku cenu. Imali smo raspravat u salu, bili su jako zagrejeni da se taj film pusti. Uprkos pritiscima, pretnjama, oni su rekli uzet ćemo privatno obezbeđenje, da to sve prođe kako treba, imali su hrabrosti. Međutim, onda je centrala Sinestara naredila tom lokalnom Sinestaru u Dortmundu da otkaže projekciju, jer je to od njih zahtevala Zelena partija u Nemačkoj. Možete misliti kad se Zelena partija bavi filmskim projekcijama u Dortmundu. U svakom slučaju, mi smo imali tu krajnje dramatičnu situaciju, to je bilo negde 3-4 dana pred premijerom, ako se dobro sećam, mi smo pokušali da nađemo drugu salu, ali za tako kratak vremenski period, pogotovo mislim da je bio neki vikend, nisam siguran, ali tu u Nemačkoj sve dobrano unapred dogovara, zakaže i tako dalje. I sad smo imali tu bizarnu situaciju, imamo rasprat u salu, ne imamo salu. I sve žive sale smo kontaktirali, ostala je samo jedna sala na kraju spiska i ja pitam tim, pa što niste kontaktirali ovu poslednju, kaže, pa pogledaj kako se zove, ja pogledam klub Fenerbahče. Pa dobro, sa Turcima bi ti još mogao i da uradiš, to su pametni ljudi. I kontaktiramo Turke i Turci hoće. Pa ne sad direktno. I Turci organizuju projekciju filma Republika Srpska borba za slobodu u Dortmundu. Sad možeš misliti, ovo je jako iznerviralo mnoge bošnjačke fanatike, ekstremiste. Erdogan je čovjek. Jedna nevladina organizacija iz Sarajeva je bila ogorčena Turke, tako su govorili u medijima, ogorčeni smo na Turke. Bilo pod prozor. Igrom slučaja se predsjednik te organizacije zove Murat, tako da naslov Murat ogorčena Turke, pa to ni nadrealisti ne bi smislili. Tako da, mislim, sad ovako, gledano iz ove perspektive, i meni to se deluje strašno smešno, jer su napravili fenomenalnu reklamu. Ti si sad trebao da praviš po nemačkoj karijere, u premijere, u dogovoru sa turskim organizacijama. U budućem. Mislim da... I znaš šta još si trebao da radiš? To nije loša ideja. U Frankfurtu policija, koja ti je odobrila, ti si trebao da uzmeš broj telefona nekog načelnika, šefa tamo, i da kad si u, recimo, nekom drugom gradu, vi kažeš, aj, zovite kolegu iz Frankfurta, s kojim sam imao isto ovakvu raspravu. Nije još uvek broj telefona tog komandira, tako da nije vaša za buduće projekcije. Ti si opasan, bre. Ti, u stvari, razaraš bošnjačku državnost na taj način što praviš. Nije, ne mislim ja da... Ne, to oni zamišljaju. Da, oni to misle možda, ali... Ja nemam ništa protiv Bošnjaka, mislim, mi smo čak u filmu u Superlativu govorili o njihovoj tradiciji, istoriji, kulturi, ja nemam ništa protiv muslimana, apsolutno nikada nisam ni imao. Tako da oni su mene optuživali da ja, ne znam, negiram zločine i tako da, ja to stvarno nikad nisam u životu radio, meni je iskreno žao, čak sam mnoge emisije snimao na temu da sam najstrašnije osudio ubijanje civila, bez obzira na etničku pripadnost, čak mi smo na kraju kraju taj film snimali i u Srebrenici potočenim osudili ubijanje nedužnih civila i u Srebrenici, i u Bratuncu, i u Kravicama. Apsolutno jednako smatramo da je jedan ljudski život, svaki ljudski život izgubljen je jednako važan kao i svi drugi ljudski životi izgubljeni i tu etničkog predznaka u tom smislu apsolutno ne sme i ne može da bude, jer kada nas nema našim kostima, nigde ne piše Srbin, Hrvat, Musliman, nego su to samo kosti, tako da... Samo su neka deca ili neći roditelji. Znaš šta bi ti ja predložio da napraviš film, mogli bi da poguramo da se to nabavi pare za to? O tome kako je u Čečeniji, kako su Čečeni i drugi muslimani u Rusiji u harmoniji sa hrišćanima. Jer ta receptura harmonije, dve religije koje veruju u Boga,
I treba da bude dobar recept i za naše Albance i za naše Bošnjake. No, to je zanimljivo. Jer oni su otišli potpuno u čor sokak, mislim. Ove, svi, svi muslimani sveta gledaju da se pomire sa hrišćani i da se pomire između sebe. Šiti, suniti, alaviti. A naši ostali u 41. četnici, partizani, ustaše, balije. Da, nažalost, ja mislim da generalno, ako, ako smijem da ja udelim neki savjet bošnjačkim političarima ili bošnjacima generalno Bosni i Hercegovini, mislim da je jedan od velikih problema taj što 90. godine nakon što se raspala Jugoslavija... Nije se Jugoslavija raspala. Da. Razbijena. Razbijene. Pa dobro, ja sam tačno, na, na tu temu i snimao filmu. Ali ogromne pare su uložene u Bosnu i Hercegovinu sa strane i veliki deo tih para je nestao. Mislim da je čak i bila neka istraga i procena da je milijardu dolara ili evra nestalo. Prosto to, ko li je to mogu da ukrade? Da. Sigurno oni paori, jadni ratnici. U svakom slučaju, mislim da su oni došli u situaciju da kada su verovatno stranci shvatili da više nema svrhe ulagati u taj projekat i da političari nemaju iz čega da više crpe novac, onda su smislili, ok, pa mi ćemo onda večno da, da zavađamo taj narod i stalno da strancima govorimo, vidite, evo, mi ne možemo slažemo, dajte nam pare. I, ovaj, i, i mislim da je to generalna strategija političara u Bosni i Hercegovini, oni, ja ne vidim da na nečemu drugom pričaju, oni se samo tu međusobno nešto trebaju. Političari svi i Hrvati to rade ili samo muslimani? Mislim da to rade ovaj, svi narodi u Bosni i Hercegovini u određenoj meri, ali mislim da je bošnjačka politika daleko gotovo bazično ovaj, neće niko da radi, samo svi traže pare. Možda bila do, do nedavno, mislim da se možda do nekada to menja, ali čak pogledamo recimo Benjaminu Karić, koja je gradonačelnica Sarajeva i suparničke partije. Ona je partije, čim je se jevrejka u svojoj. Ne znam, ali znam da ona je suparničke partije u odnosu na SDA ovaj, i ona bi trebalo kao da bude neka progresivna, da, levo orijentisana i tako dalje. Na kraju i ona napadala naš film i služila se krajnje nacionalističkom, etno-nacionalističkim, šovinističkim ovaj, stavovima, napadajući film koji nije gledala, jedino znajući da je film o Srbima. Ako vam napada, ako vam smeta film za koji jedino znate da, da se bavi Srbima i ništa drugo ne znate o tom, tom filmu, to znači da vam smetaju Srbima. Reci mi, šta je glavna nit tog filma o Srbima, o Republici Srpskoj? Po suštini, mi pokušamo da pokažemo tu viševekovnu borbu srpskog naroda koji živi zapadno od Drine, da bude svoj na svome. I mi tu zapravo i najmanje govorimo o ratu 90. godine. Ljudi misle da je to film o stvaranju Republike Srpske, svakako je takva slika stvorena od strane bošnjačkih medija, a zapravo možda 5-6 minuta se bavi film ratom iz 90. godina, a sat i po, skoro sat i po vremena se bavi tom daljom istorijom od srednjovekovne Bosne, turske okupacije, prvi, drugi svjetski rat i tako dalje. Tako da mi pokušamo da pokažemo da srpski narod pokušava dugi niz decenija, vekova da, da, da bude slobodan i da u toj borbi, i da ta borba nije usmerena protiv nekog, nekog drugog naroda, već prosto, prosto mogućnosti da ostvare svoj nekakav ljudski maksimum na prostoru na kojem vekovima živi. I to je nešto što je bilo osporavano mnogo puta srpskom narodu. Oni su se borili od Nevesinjske puške do Prvog svjetskog rata, misleći da će da konačno budu slobodni, svoji na svome. Eto, posle pobune protiv Turaka, odmah je došla Austro-Ugarska, odmah je preuzela kontrolu nad Bosnom. I ima tu zaista puno tragičnih priča, ali ima tu i puno toga pozitivnog iz naše istorije, što je zapravo fokus ovog filma. Svi naši književnici, umetnici, velikani sa tog prostora, mi njih stavljamo apsolutno u fokus ovog filma, da pokažemo našem narodu koji danas možda nije siguran kojim putem bi trebalo da idemo, da se ugledamo na te velikane iz prošlosti i kažemo to je put kojim bismo morali da idemo, ako želimo da, da ostanemo... Živimo u harmoniji. Živimo u harmoniji, apsolutno. Mi smo to mogli vekovima unazad. Ja mislim da, da smo se mi najviše svađali kada su se stranci mešali. Pa uvek su se mešali. Jer uvek su nekako onda svako pokuša da uhvati neku svoju silu, da nađe neku svoju silu, misleći da će tako da bude jači protiv ovih drugih naroda. A kada se stranci nisu mešali, kada smo mi seli za sto i rekli, e ljudi, mi živimo na ovom prostoru, ajde vidimo kako ćemo funkcionišemo što bolje, onda smo se uvek dogovorili. Ali ako neko... Ako neko zna, e pa iza mene stoji ovaj, a ovaj je jači, moja sila je jača od tvoje sile, onda uvek dolazi do problema. Ili ima Bunjevac još u Bosni i Hercegovini? Ne znam, da ih, ne, znam da, ne znam da ih ima, ima ih u Subotici. Pa znam da ih ima, ali oni su došli iz Hercegovine. Apsolutno, apsolutno. Mislim, to je sada, ovaj, možda jedna zanimljiva tema za neki sledeći film, s obzirom da imam u svojoj porodici dosta Bunjevaca i imam te korene tako, na koje sam apsolutno ponosan. Moja porodica Malagurska je bila vrlo uticajna da uopšte Subotica postane deo Srbije. Na Velikoj narodnoj skupštini u Novom Sadu 1918. godine
Čak 10% delegacije Subotice su bili iz porodice Malagurski. Među njima i Mara Malagurski, moja prava tetka, koja je jedna od 7 žena koje su glasali za prisjedinjenje, ajde kažem grubo, teritorije današnje Vojvodine Srbiji. Tako da Malagurski su uvek bili privrženi Srbiji, bio čak jedan gradonačelnik Subotice, Malagurski, njih 6, kao što sam rekao, su glasali za prisjedinjenje Srbiji, tako da to je moj neki lični primer porodični na koji ja se trudim da se ugledam u svemu što radim. To treba da kažem, ja se slažem sa tom. Vrlo je važno za mlade ljude da imaju u glavi od koga su nastali i da im ti ljudi iz prošlosti budu svetionici kuda treba da idu. Jer naši dedovi, pradedovi su bili izgleda mnogo veće patriote nego što smo mi danas, jer su bila možda teža vremena. Treba da ti otkrijem jednu tajnu. Ko je najznačajniji istorijski bunjevac koji je spaso, možemo da kažemo, hrišćansku Evropu, a bunjevci to malo znaju, a čoveka su ukrali Poljaci. Kao što Hrvati kradu našu istoriju, tako i Poljaci. To je Đuro Kolčić, tako čini mi se da se zove. On je bio, znao je turski jezik, i zbog toga je logično da je bunjevac, jer je Turska i Mađarska su bile okupirane, a Poljska nije, tako da nije mogao poljski trgovac da bude jer nije znao turski jezik. On je prodavao kafu Turcima i šetao se po njihovim položajima i zabeležio gde se nalaze topovi. I onda je otišao kod Eugena sa vojskom, mislim da je on vodio odbranu Beča, i nacrtao mu je, prvo su hteli da ga ubiju kad je došao kao Turčin, on obučen kao Turčin, i nacrtao gde se nalaze topovi i onda su ovi u uzoru upalili po topovima, po Turcima. Mislim da su i sultana ubili i pobedili Turke i pobegli su i ostavili su džakove sa kafom. I onda su džakove za kafom Bečlije poklonile to i dozvolimo da otvori prvu kafeteriju u Beču i nalazi se i spomenik u Beču tom Đuri Kolčiću, ali piše da je Poljak. Prema tome, bunjevci bi trebalo da se izbore za najznačajnijeg čoveka, on je stvari bio špijun. Naš špijun hrišćanski u muslimanskim redovima i njegova ta akcija je spasla zaista. Ti znaš sve špijune kroz istoriju. Slušaj da kažem, meni je tata osuđen kao trostruki špijun. Ozbiljno. Da, 50. godine, naravno da nije bio špijun, dobio sam godinu i po dana zatvora, da je bio trostruki špijun, bi 3 puta streljan 50. godine, ali u mojoj biografiji je bilo sin trostrukog špijuna. Kad sam došao na granicu kod Mirena, u Bipavi se služio vojsko, onda u Mirenu, iznad fabrike Ciciban, kaže onaj komandant Karol, ovde veđu mladim vojnicima, nalazi se sin domaćeg izdajnika, ja gledam ko je taj, ja mislim neki ustaša, ubaća mene, kaže, Lučić! Tako da sam ja bio profilisan kao špijun i morao sam da gazim po toj priči i hvala Bogu pričam te špijunske romane, dokumentane koje... Od sudbine ne možeš da pobegneš. Da. Reci ti meni, u čemu je, pazi, ti činiš ono što je, zaista mislim, ono što je Novak Đoković u tenisu, ti si u tom, ajde kažem, dokumentarnom filmu. U čemu je tajna tih tvojih filmova koji preumljuju ljudi? Znači, kada snimiš na engleskom, ljudi koji izađu kao publika, koji su došli možda i neprijateljski orijentisani prema Srbima, posle prvog tvojeg filma koji gledaju, oni su za 30% promenili priču. Posle trećeg postoji Srbofili i žele da se dosele u Srbiju iz Kanade. Iz Kanade su navoli da dolaze ovom u Srbiju, za sada Srbiju. Pa sad, ne bih mogao to sad u procentima. Jedno stotinak je susrelo, gospodine Lučiću, zbog ovak smo došli, zbog korone, kad ste rekli ovde, hvala vam, spasli smo decu i tako dalje. Pa, u suštini, tajna je o tome da filmove snijamo sa tom nekom namerom da pokušamo tu svest da promenimo. Znači, prvo ja polazim uvek od toga da film mora da bude zanimljiv i uvek polazim od toga da će film da bude dosadan. Znači, nisam u tom nekom fazonu koji su mnogi umetnici koji misle sve što oni naprave mora da valja jer su to oni napravili. Znači, ja uopšte nisam u tom fazonu. Ja sam, mislim, znamo se dugo godina, znaš da sam opušten lik i da nisam u nekom tom sujetnom fazonu. Znači, suština priče da polazim od toga da to ništa neće valja i da moram da vidim kako da to učinim zanimljivim i prijemčivim i pitkim za publiku, da to bude predstavljeno na jednostavan, ali ne i pojednostavljen način. Ja ne želim da vređam publiku na bilo koji način, ali teško je sada objasniti kompleksne teme u sat i po ili dva sata
a da to sad ulazimo u sitna crevca, znači moramo da izvučemo suštinu iz svega toga i ljudi stvarno to razumeju. Znači to nije nešto što je, kažem, preterano jednostavno objašnjeno, već prosto je logično potkrepljeno činjenicama i onda ljudi na to pozitivno reaguju. Tajna je zaista u tome što su to neispričane priče o kojima se retko može čuti. Evo, gledam recimo film Republika Srpska, borba za slobodu. Mnogi ljudi su mi prilazili iz Republike Srpske sa rečima hvale za sam film i kažu da je nevjerovatno da nikada do sada nije snimljen film na tu temu. Znači, mi stalno govorimo, to su neke teme o koje mi navodno svi znamo sve, ali nikako da neko uzme da te teme obradi na jedan filmski način. Svakako da ima uticaj na to i da je film snimljen na engleskom jeziku, jer mi ne možemo da očekujemo od Amerikanaca i stranaca da čitaju titlove, znači to apsolutno nema teorijske šanse. No. I onda ljudi kažu, koji nisu možda svesni koliko je važan taj PR u inostranstvu, onda se jave na projekcijama, pogotovo na našim prostorima i kažu, zašto je film na engleskom? Kao što niste snimili na srpskom? Zato su ga izvimio. Ja kažem, vi znate. Da, poenta, mi smo svi stvarno navikli da čitamo titlove. Mi gledamo filmove, čitamo titlove. Nama je bilo bizarno krajnje da se sinhronizuje neki film, a da nije za decu. Mislim, čak i za decu tek od nedavno sinhronizuje. Bljutovo bi bilo. Pa ne, mislim, užas. Ja ne mogu da zamislim neki film sinhronizovan. I mene nervira što to Nemci, Italijani, Francuzi rade. Ali dobro, oni su valjda na to navikli. Mi nismo. Mi smo trudno su debili. Pa ne mislim da su debili, ali mislim da oni su jako, da kažemo, lenji. Možda donekli lenji, ali prosto nemaju tu naviku da čitaju titlove i teško im je da prate sliku i da titlu, mi smo to već navikli od malih nogu, pa smo negdje... I pišemo ćirilicom i latinicom isto vreme ako treba. Jeste, mislim, njima bi to vjerojatno bilo jako teško, ali... Hoću da kažem da mi imamo zadatak da njima privučemo pažnju, a ne sad da mi kažemo... Brej Muhamedu, nećete... nego Muhamed Breju. Pa da, ne sad mi tu da se ljutimo što oni neće, nisu zainteresovani toliko za tematiku. Tako da, hoću da kažem, dugoročno gledano ova hajka koja je pokrenuta protiv filma, zapravo mnogo više stranaca zainteresovano nego što bi došli da gledaju film da nije bilo hajke. Da, to je dobra reklama. U Luganu konkretno mislim da je bilo 60% publike su bili Švajcarci. Što je jako zanimljivo, mislim, mi smo imali situacije gde, pogotovo kad smo na nekim fakultetima, nešto u Mexico City, recimo smo imali projekcije filma Težina lanca 2, to su sve bili Meksikanci ili, naravno, studenti iz Latinske Amerike, naših ljudi gotovo da nije bilo. Bilo tih nekih situacija gde su to sve bili stranci, ali ovako u nekim projekcijama, premijernim promocijama i tako dalje, uglavnom to bude dosta naših ljudi. Sada je bilo u nekim instancama više stranaca. Apsolutno mislim da smo daleko više pažnje privukli Amerikancima, Kanađanima, Švajcarcima, Nemcima, Holanđanima, Šveđanima i posle projekcije vidim dolaze, prilaze, neki od njih sam čak i snimio, ajde recite svoje utiske da prenesemo ljudima, zainteresujemo oni koji film još nisu videli. Neverovatno je koliko veliko interesovanje i mislim da će film tek da eksplodira na streaming platformama. Znači, nama je cilj ili Netflix ili Amazon Prime, neke koje god od te dve platforme ubodemo, što bi se reklo... Mislim da je Netflix kod nas je popularniji. Kod nas da, ali na zapadu Amazon Prime je na nekom sličnom nivou, tako da... A može i tamo jamu ili... Pa može jedno i drugo. A može. Verujem da može. Probat ćemo. Ali kod nas je prikazivan u Cineplex bioskopima u Srbiji, u Ušću, u Cineplexu je film prikazivan 7 nedelja svako večer, što je za dokumentarni film, apsolutni rekord i drago mi je zbog toga što obično nekako se doživljava to kao da Srbi u Srbiji nisu toliko zainteresni za Srbe zapadno od Drine, ali evo i tekako su zainteresovani, čak ono što mi je jako drago, iako postoje te priče da mi sve znamo, sve smo mi to već apsolvirali, da su mi posle, recimo, beogradske premijere prilazili ljudi da kažu puno toga što smo čuli u filmu nismo imali pojma. Znači, nismo uopšte znali, niti smo učili u školi, niti neke stvari sad je kao sećamo, zaboravili smo, ali puno toga smo prosto uskraćeni za tu informaciju. I mislim da je to značaj tih filmova jer osvešćuju ne samo stranu javnost, već i domaću. A kakva reakcija ljudi nakon filma kad ustanu sa stolice, o čemu pričaju? Pa uglavnom su pozitivne reakcije. Najgore kritike su uglavnom na nivou a trebalo je da pomenete još ovo, ili trebalo je da još ovo da pomenete, što je apsolutno prihvatljivo. Ja kažem, po defaultu se slažem sa tim vrstom kritike, jer mogli bi su, mislim, ja sigurno sam da i ti dobiješ kritike, a što nisi u knjizi pomenuo ovo ili ono, pa da, mislim, onda kad bi se svi uključili i sve, onda bi to bilo kilometar, mislim... Bilo bi dosadno. Možda bi bilo čak i dosadno, ali nekako trudimo se da...
da ti filmovi ostanu dinamični od početka do kraja i na kraju krajeva i te diskusije imamo sa ciljem da film dopunimo nekim informacijama koje se možda nisu našle u filmu i da postaknemo ljude da možda kažu, e, pa super je film, ali meni nedostaje ta i ta priča. I neko oni možda nešto snime ili napišu ili nešto urade po tom pitanju. Ali bilo ponuda za serije, da se napravi u Netflix fazonu serija, pa, polu dokumenta. Ako znaš nekoga ko radi Netflix, javi mi pa da dogovorimo neke serije. Reci mi, koliko je para potrebno da se napravi jedan takav film dobar kao što ti radiš? Pa ovaj konkretno je oko 180.000 dolara košta, to sve stoji na sajtu. Mi jako držimo transparentnost i finansiranja. Ovaj film je bio najskuplji do sada koji smo snimali i vidi se. Dakle, mislim a efekat da su tog filma je kao da je 18 miliona dolara dato. Pa, sad, kad bi ti neko dao milion dolara. Evo samo da kažem, za Hajku konkretno, jer ne volim da se gađam ciframa, ali evo konkretno iz ovoga stoji jedan marketinški stručnjak iz Vancouvera koji je rekao da ukupna vrednost ove Hajke koja je pokrenuta protiv filma prevazilazi milion dolara. Ako računamo sve medijski naslov, hvala im, apsolutno. Trebalo bi negde da u finalnoj verziji, da doradim finalnu verziju, da se zahvalim svima koji su pokrenuli Hajku, zaista mi te pare ne ovo platimo. A to znači da upravo zbog tih kritika i napada zapravo mnogo više ljudi došlo da pogleda film. Pogotovo stranaca, kažem, naši ljudi vjerojatno svakako došli da pogledaju film i bez Hajke, ali stranci, oni možda nisu toliko zainteresovani za temu Srba zapadno Drine, ali zabranjen film, to svi hoće da vide. Da, da, poklinjamo ti najljepše i najbolje naočare na svetu. To su hipolajcepterove naočare koje poboljšavaju vid, pretvaraju veštačku svetlost u prirodnu, kad gledaš u kompjuter ili u telefon, oni sprečavaju kataraktu, čuvaju žutu mrlju i delaju na hormon sreće. Pošto kad gledaš to izgleda kao da svetlost kao zalazak sunca, a taj osjećaj je izaziva sreću. Tako da će ti žena izgledati još lepša. Čak će ti naša vas izgledati lepša. Reći ti meni, za ove naočare 30% popusta u svakoj Cepterove prodavnici, ako kažete čarovnu reč, poslao me Deja Lučić. I za Majon, onaj što ubija bakterije i viruse, za mašinu koja prečišćava vodu, mašina koja prečišćava vazduh, sve to s 30% popusta. Kad bi ti neko dao milion dolara i rekao, Borise, napravi film koji će da zaustavi priznavanje Kosova u svetu. Za milion dolara... Jel bi prihvatio da uradiš takav film? Da, s tim da bi moj uslov bio, ajde da tih milion dolara podelimo na pet puta po 200.000, pa da snimimo pet filmova. Ja mislim da bi smo to mogli. Pa, prihvaćeno. Apsolutno, mislim da... Slažem se. Pa, treba ubeđivanje ide u fazama, pa, smo, a ne od jedan puta. Pa, mi smo film Kosovo, moment u civilizaciji, snimili 2017. godine za ciljem da Kosovo ne bude primljeno u UNESCO. Naš budžet je bio par desetina hiljada dolara, znači daleko od milion, iako je budžet Prištine tada bio 7 miliona evra za promociju ideje ulaska takozvano Kosovo u UNESCO. Je to dao budžet Pacoli? Ne znam ko je dao, mislim da je vlada, takozvana vlada Kosova to odredila, ali njihov je budžet bio toliki, mi smo za par desetina hiljada snimili ovaj film, koji je premijerno prikazan u Parizu, u Parizu središtu UNESCO, s pomoć profesora Tanaskovića, doveli smo veliki broj ambasadora država pri UNESCO na premijeru tog filma i u izveštaju istraživačkog servisa Kongresa Sjedinjenih Država, taj film je jedan od faktora koji ima uticaj na to da Kosovo ne aplicira za UNESCO. To nam je bio cilj, taj cilj smo postigli, tako da ako to možemo da uradimo sa par desetina hiljada evra, mogu da zamislim šta se možemo sa milion ili pet puta 200.000 dolara. Mi zaista radimo ovo svim srcem, ne napumpavamo tu mi sad te neke budžete da to bude bog zna koliko, pa da se tu stavlja u džep neke pare, kao što nažalost znam da neki rade. Mi stvarno to što prikupimo, to u film uložim i to se vidi u kvalitetu filma, vidi se da mi svim srcem to radimo. Evo ja kao režiser ne moram da idem na svaku premijeru gde prikazujemo film, meni je to, da budem iskren, prilično iscrpljujuće, neću da lažem. Obišli smo preko 100 gradova za 6 meseci. Evo imali smo turneju po Americi 17 gradova za 20 dana, nije to baš lako. Pogotovo što ti kažeš, evo sam 40 nešto godine, šalim se, ali hoću da kažem da... Što bi radio kada imaš 73 ko ja? A ovo je svaka čast, ne izgledaš to da imaš 73. Hoću da kažem da idem zato što stvarno svim srcem želim da predstavimo to, da razgovaramo sa ljudima, da napravimo što veći učinak tim filmom i da osvestimo što veći broj ljudi. Tako da ima mladih ljudi, ljudi sa kojima sarađujem, to su ljudi na koje sam izuzetno ponosan. Naš filmski tim je zaista... To su takav tip ljudi koji
me pozove i kaže, e, slušaj, znam da smo ovo planirali da uradimo ovako, a šta misliš da uradimo onako? Ja kažem, upa, to je još bolje, ali to ti je pet puta više posla. Kaže, nema veze, ali bolje će da izgleda. E, to, je ta, to su takvi ljudi s kojima sarađujem, koji stvarno srcem rade tu priču i, ovaj, i eto, nadam se, ja bih volao da imamo adekvatnu podršku za, za ove projekte. Mi nikada nismo dobili jedan dinar od Filmskog centra Srbije. Ni jedan dinar, ni za jedan film. Nisi dobio nekad od države Srbije pare? Od pojedinih institucija jesmo dobili. Dobili smo od Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ne sjećam se više koliko je bilo. Mislim da je bilo 12-13 hiljada evra ovaj, za film Kosovo omrtu civilizaciji. Dobili smo od 2-3 ministarstva ovaj, po projektima neka sredstva. Ali Filmski centar Srbije je zapravo, i to je bilo sve jako davno, ovaj, ali Filmski centar Srbije je zapravo najviše prozvan da podrži takvu vrstu filmova. Objašnjenja koje smo dobili od Filmskog centra su bila, mislim, na nivou apsurda, recimo za film... Citiraj, molim te. Za film Težina lanca 3 su nešto rekli, parafraziram, da je film isuviše naučno-istraživački i previše društveno angažovan. To je bio razlog za odbijanje. Suviše dobar film, da, ne možemo da financiramo. Tema Crna Gora, podeljena zemlja, i to u vreme kada su litije apsolutno bile tema broj 1, dakle 2020. godine, samo se o tome pričalo, mi smo tada snimali taj film, tada aplicirali sredstva, to im nije bila tema od nacionalnog značaja. Da definišamo. Ovi koji nisu hteli da finansiraju film o Crnoj Gori, oni su saradnici britanske obaveštajne službe, kao što je naša televizija. Mm-hmm. Ovi koji nisu hteli da finansiraju, koji je ovaj drugi film? A da, Težina lanca 3. Oni su agenti duboke države. Jer duboka država se boji tvojih filmov. Ti si pretnja za njih. Kad bi svi gledali tvoje filmove, maska duboke države bi pala i ljudi bi shvatili da to gomila nekih staraca preko 80 godina koji ne mogu ništa da rade osim da zezaju svet uz pomoć para i da prave ratove. Prvo, ti bolje znaš o tim temama, ovaj... Tako ja, stvarno, da, to napiš, su stane. Napiši knjigu o Golgoti kroz koju prolazimo s njim. To ćeš da neko od tvojih saradnika da napiše. Evanđelje po Borisu Malagurskom. Tebe razapinju. Vidiš, ali dobro sam ti ideju dao, zapamti to, ovaj, gde god imaš problem, u tim gde ima Albanac, samo se vrati Turcima. Da. I budi siguran da će zanimljivo, ti pomoći. Da. Zato što, pa evo, u Dortmundu zato što Turci i Albance gledaju kao najnepouzdaniji deo svoje države, mm-hmm. ima ih nekoliko miliona, od 27, 8, 9 ovih učesnika u prevratu glavnih, valjda 25 su bili Albanci. Oni su najslabija karika uvek u svakoj državi, kao Hrvati. Ovaj, oni su, kako se zove, pazi, kad su primili Hrvatsku u Evropsku uniju, ja sam napravio analogiju, Hrvati su bili u Austro-Ugarskoj, Austro-Ugarska probala. Hrvati su bili u Jugoslaviji, Jugoslavija propala. Sada još u Evropsku uniju. Ne bih ja tu generalizovao nijedan narod. Da. Prema tome, Turci ne vole Albance, prema tome, ako se obratiš Turcima, a Erdogan misli ovo što ja govorim, onda će ti svi ti, čak će ti sivi vukovi pomoći. Apropo Albanaca, moram ti ispričati jednu zanimljivu priču. Kad sam snimao film Težina lanaca u Prištini, to je bilo pre nego što mi je zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju, Ramuš Haradinaj me je proglasio za pretnju. Marić je prijatelj. Pa što nisi zvao Marića, bre, odmah, bre. Haradinaj me je proglasio za pretnju za nacionalne interese, međunarodne odnose, takozvane Republike Kosovo, i mi je pečatiranu potvrdu da sam pretnja lažnoj državi Kosovo. I kad sam još tamo snimao, sećam se, jednom sam išao u Prištini na grupu taksiste. Sad, mi smo prvo radili smo anketu sa ljudima na ulici. I prišao sam taksistima, obratio sam se na srpskom, pošto albanski ne govorim, a engleski... Starija populacija ne zna tako dobro, mlađi znaju s njima, smo mogli na engleskom, a oni recimo ne znaju srpski, a starija zna srpski. I vratio su se na srpskom i oni su se oduševili kad su čuli srpski jezik, rekli su, o, je to televizija Beograd? Ja kažem, ne, pravilno snimamo privatnu produkciju, anketu radimo, pa odakle si ti? Ja kažem, je Subotice. Kaže, ovo u Subotice, tamo mnogo dobar buvljak, tamo smo mi stalno išli i tako dalje. Odmah su se raspričali, bili su jako dobro raspoloženi, ja kažem, pa dobro, kako vi živite sada? Kaže, nikako. Kaže, ovo, mafijaši sve na vlasti, ništa ovo ne valja, kriminalci, zločinci, mafijaši, bolje se živelo u vreme Jugoslavije, ja kažem, za vreme Tita, kažem, ne, za vreme Miloševića se bolje živelo, čak i tada. Ja kažem, možete sad sve to da ponovite pred kamerom? Aha. I kažu, kao, ti će da odeš, mi će da ostanemo, tako da... Kad bi se napravio referendum na Kosovo i Metohiji da se vrate u Srbiju, ja mislim da bi svi pametni glasili za, a oni manje pametni
Verovatno ne bi ni znali da postoje referendum. Sad, ne znam, to je sad jako... Greko sam pamet. Da, da, pa diskutabilno je to pitanje. Mislim da generalno svi ovi narodi na prostoru Balkana su na ovom prostoru i to je tako. Mi moramo da nađemo mehanizme kako da živimo zajedno jedni sa drugima. Da kažu, nekad ljudi kažu ne zajedno, nego jedni pored drugih. Mislim, to je ista stvar. Opet, ti narodi su isprepletani, proživamo se u smislu da imamo i često isprepletenu ili zajedničku istoriju i mislim da ja bih lično volio da se pojave neke zdravije snage u svim ovim našim državama, na svim ovim našim prostorima. Ne da se ujedinjuje narod u jednu državu, mislim da je to pokušavano puno puta u prošlosti i nije ništa donalo. Ja, ako gledam recimo suverene države Latinske Amerike koje imaju odličnu saradnju, ne vidim zašto to ne bi bio način da funkcionišu i Srbija, i Crna Gora, i Hrvatska, i Bosna i Hercegovina, Slovenija, Severna Makedonija, kako god. Mislim da postoji način da su sve lepo funkcioniše. Između Srbije i Hrvate je napravljena ista metodologija razdora kao između Rusa i Poljaka. Mm-hmm. Za Rusa i Poljake Katinska šuma nešto što kad se susretnu dvojica, prvo pomisle na tako nešto. To je naravno krenulo još od Vatikana, jer su Vatikanci gurnuli Poljake na Ruse da bi se širili. Ono što je najinteresantnije kod Poljaka, Poljaci brze sve narode, jedino vole Srbe. Poljaci? Poljaci. Zato što su, kad su bili politički emigranti svoje vremeno, došli su u Srbiji i ljubi Srbi su ih primili, naravno, ako braću. A interesantno, na karti možda pronađeš staroj, karta Poljske iz nekog 8. veka, 10. nemam pojma nekog, s leve strane ovako na karti piše Dragovići. Zanimljivo. Da, piše lepo Dragović. A gore u Poljskoj imaš da gde Gdansk, živi neki narod koji govori nekim starom srpskim jezikom, nešto. A ti znaš da ja verovatno imam 1% poljske krvi. Dobro. Moje prezime je zapravo nastalo nakon bitke kod Cente. Eugen Savojski je u svojim redovima jednog vojnika iz tadašnjeg opolskog vojvodstva iz sela Mala Gura koji dan danas postoji. I dali su mu, pošto je ranjen od strane Turaka, prebačen u vojnu bolnicu u današnjoj Subotici. Tamo je odlučio da ostane i dali su mu prezime po rodnom mestu Mala Gura, odnosno Malagurski. Šta znači Mala Gura? Mala Gora, mi bismo rekli Mala Gora, da, oni kažu Gura. Mala Gura i eto Malagurski. Pazi, dok smo mi Sloveni bili u staroj religiji, mi smo bili nepregledna vojna sila, niko nije mogao da prođe, pošto svi isti narod. I ima glavna karakteristika tog na starih je redosled kad se tukli mačevima. U prvom redu je bio deda sa mačom. Iza njega je bio najstariji drugi deda i tako dalje. Prvom redu im su starci bili. A onda najstariji sinovi. Ili njihova mlađa braća i tako dalje. U principu ide starac, pa ide tata, pa ide najstariji sin, pa mlađi sin, pa mlađi sin, pa mlađi sin. Jer će tata uvek da podmetne glavu da spase sina. Tako je. Tako da ta podela za ginjenje uvek treba da bude takva da prvo ide u rat treće pozivci koji znaju da ratuju, a koji su se ostvarili imaju porod, a oni mlađi, za njih je važno da prežive. A možemo da snimimo takav film o raspodeli Slovena, to jest velike Srbije, ajde da kažem patriotski tako, koji bi prikazivali i Poljacima i Rusima i Ukrajincima. O raspodeli Slovena u kom smislu? Ne, kako je nastala podela, kako su nastala dividije Timpera? Podelili Slovene na mnogo narod. Pazi, oni su od Slovena su napravili Rumune, romanizacijom. Od Bugara su napravili, Bugari ne govore bugarskim jezikama, ti da znaš? Oni govore... Slabo znam Bugarima. Ne, pazi, bugarski jezik je tatarski jezik, a niko ne govori tatarskim jezikom. Bugari su neka vrsta Tatara koja je došla tu. Tako da oni ne govori tatarskim, nego nikada nisam Bugari istraživao. Govore slovenskim jezikom. Znači, podeljeni su Sloveni i gurnuti jedni na druge religije. Nisam nikada razmišljao... Pazi, ono što ti rekao, Poljak i Rus kad se sretnu, oni pomisle na Katinsku šumu. A Katinsku šumu, između ostalog, izazvao je i Lavrentije Berije. A Lavrentije Berije, to što je Mingel, nije važno. On je 1922. zavrljeno za Englezi. Jasenovac je ono što kad sreteš Hrvate, ti pomisliš teoretski na, ne misli svako, ali u principu se pomisli na Jasenovac. Su Hrvati pomisli na klali i četnici. A Pavelić od 1927. godine engleski agent. Mussolini od 1917.
Horti od 1918. Ko je ubio kralja Aleksandra? Onda što ovi istoričari kažu? Masoni. A ono u stvari su engleski špijani. Znači, gdje god ima neka svađa, tu su Englezi. Čekaj, ti treba da snimiš neki film o alternativnoj istoriji sveta. Radom Damjanović je kraj za to. Radom Damjanović je za to. Reci meni, da li ćeš ti u stvari da pokreneš za jedno 10 godina jednu svoju Malagurski akademiju, filmsku akademiju, i da školuješ ljude da prave filmove, dokumentarne filmove? Jer ti si zaista kralj u tome. Ono što je Novak Đoković za tenis. Pa dobro, ima stvarno sjajnih srpskih dokumentarista od Borisa Mitića, da dalje ne nabravim. Govorimo o današnjosti. O današnjosti, da, to su... Na svetskom nivou? Na svetskom nivou, apsolutno. Da menjaju svest naših neprijatelja. Pa sad, ako ćemo ti... A ja vrlo jasno govorim. Koji se zove Boris Malagurski? Ne, ne. Pazi, za mene ti si državna institucija, treba da budeš državna institucija, jer ti obavljaš ono što naša diplomatija ne radi. Znači, sve ovo povlačenje priznanja Kosova nije rezultat rada naše diplomatije, nego Lavrova i Putina. Ne bih ja umanjivao utjece naše diplomatije. Nemoj ti, ja ću. Ti se drži film. Hoću da kažem, ti što radiš je nešto neizmjerno važno. I cijela država treba da duva tebi u leđa, a ti treba da napraviš jato mlađih koji će da šire tu priču, jer ne možeš ti jedan da budeš. Jer kao što imamo Aleksandra Vučića koji hoće da bude sve jedan. Pa ne može, jer si genij, ne može. Tako i ti. Ne možeš da pobediš i Australiju, i Novi Zeland, i Aljasku, koja će možda se vratiti Rusiji, Južnu Ameriku, sve. Znači, da iskloniraš. Ko što stalno ja govorim ljudima, ajde pišite špijonske romane, da vas naučim, kad odem ja da piše neko špijonske romane, dokumentarne. Da, što se tiče akademije, to nisam razmišljao o tome, ali evo, ako ikada pokrenem... Značiš me za kum akademiju. Napisat ću inspirisano idejom Dejana Lučića. Naravno, pazi, to je prirodni razvoj da napraviš tu akademiju, jer ti si uradio nešto što niko nije uradio. I sada ti treba to znanje da preneseš na drugu. Ne sada, mislim, ovog trenutku. Kada kažeš, aj, mrzi me da idem po svetu i da se zezam, hoću da otvorim akademiju i ja ću tu da budem glavni tata, bit ću glavni predavač, iako nisam doktor nauka, nisam stigao da kupim doktorat, da budeš profesor, ali ta škola je zaista potrebna državi, Srbije. Pitanje za kraj, jedno od mene, kakav bi spoj bio Malagurski i Bjelogrlić da se napravi neki film onako da se proda na svetsko tržište? Igrani. To bi bilo jako zanimljivo. Ja bih bio počastovan da radim sa Bjelogrlićem. Imao sam priliku da ga upoznam i da razgovaram s njim. Apsolutno bi mi bilo drago da radimo. Kakav bi bio rezultat? Ja verujem da bi bio pozitivan. Sve što je Bjelogrlić do sada snimio i napravio je pozlaćeno. Ono što dotakne, to pozlati. Tako da, za mene bi to bila ogromna čast i nadam se ću imati priliku u budućnosti da sarađujem s njim na bilo kakvom projektu, apsolutno. Koji god, naravno, ima za cilj da osvesti ljude u zemlji, u svetu, o našem narodu. Zvaćemo Bjelogrlića pa da kumujemo ovo. Reci ti meni, da li bi Srbija bila u stanju da postane neki mini Hollywood, kao što je nekada bila Avala film, što je bilo? Da li bi mi bili u stanju da okupimo dobre režisere iz sveta i da na naš zahtev prave filmove koji bi bili korisni za srpsku državu? To bi bilo dobro u suštini. Inače, kada govorimo o filmovima koji su korisni za srpsku državu, tu treba napraviti razliku među toga i prosrpski film. Recimo, mene često ljudi... Jeste vrlo precizan. Jeste, znam, ali da naglasim, zato što se tim terminima ljudi često gađaju i oni kažu da Malagurski snima prosrpske filme. Ja mislim da ja snimam proistina filmove. Dakle, u našem interesu nije da obmanjujemo, lažemo, iznosimo neistine, već samo govorimo istinu. U našem narodu se toliko neistine govorilo u proteklih nekoliko decenija da sve što mi treba da uradimo je da govorimo istinu i samo istinu. I ništa više od istine. I u tom smislu, mislim da bi, to je odlična ideja, bilo bi dobro da, mislim, dok mi u suštini ne snimimo neke ozbiljne igrane filmove o nekim važnim temama iz naše prošlosti i sadašnjosti i da tu glume svetski poznate ličnosti, mi nećemo imati toliki domet koliko možemo, a možemo. I to kako možemo da to uradimo, ja mislim da u ovoj državi treba se snime filmovi o Dijani Budisavljević, o Nikoli Tesli, o Milankoviću, Pupinu. Pa ima neki film o Tesla, to je sve bilo nešto na nivou naučne fantastike, pa Tesla je, ne znam, ovo... Čudak. Po meni treba snimiti jedan ozbiljan igrani film o životu Nikola Tesla, ne iz ugla čudaka, nego
mislim, genija čoveka koji je ljudsko biće, koji ima svoju neku životnu priču, ne sad da bude isključivo fokus na njegovim izumima, to je samo jedan deo nje, o Pupinu. To, mislim, imamo toliko nevjerovatnih ličnosti u našoj prošlosti, sad kad, evo, mi smo videli koliko je uspešan film, eto sad da se vratimo na Bjelogrlića, film Toma, koji je prvi ozbiljan, da kažem, biografski film, igrani film snimljen sa naših prostora. Kada bismo na tom nivou snimili filmove o nekim drugim velikanima iz naše prošlosti, ja mislim da je to fantastično prošlo, još kada bi se na engleskom snimilo. Što možda se nama ne bi dopalo. Ali kada bi se još na engleskom ti filmove snimili, pa još da glavnu ulogu glumi neka hollywoodska svetska zvezda, pa to bi bio pun pogled. A za to ima... Moglo bi da se nađe po meni i dovoljno sredstava i sve to, možda čak ne bi morala ni država to da finansira ili da ulaže u to, možda mogu da se skupe neki sponzori sa strane ili tako dalje. Mislim da je to izuzetno važno. Imidž u 21. veku je najvažnija stvar. Najvažnija stvar. Nažalost, što jesi, nego što moram da kažem, nažalost je tako, ali tako i sad mi možemo da sedimo i da kukamo i plačemo zbog toga ili možemo da probamo da naš imidž poboljšamo i samim tim da privučemo i ljude da posećuju našu zemlju i da mi imamo uticaja kada je u pitanju obrana naših interesa u svetu, a mi ako se svetom ne bavimo, svet se bavi nama, onda smo nemoćni. Ja mislim da je ključna stvar kod filma Toma je to što te natera da plačeš ili barem da imaš knedlu u grlu. Mislim da takve filmove moramo od istorijskog značaja da pravimo. Pa, mislim, to se slažem s tobom. Emocije uvek daju doprinos da se činjenice dublje uražu. Da se pamte. Tako da, svakako ljudi su i za moje filmove pominjali da su izlazili iz sale uplakani, da ih je strašno potreslo. Prodaja maramica porasla, pa si dobio sponzorstvo od Palome. Da. tako da, apsolutno se slažem, mislim da je važno da film nosi određenu emotivnu težinu, jer to jesu emotivne stvari. Mislim, kada govorimo o ljudskim sudbinama, o sudbinama država, naroda, to su nema emotivnije stvari od sudbine čoveka. Hvala Bogu, Srbima to ne padaju. Znaš koga o kome bi još mogao da se napravi? O Dušku Popovu, triciklu. Da, to je jako zanimljiva tematika. Znaš gde je stanovao? On je stanovao u ugao braće Jugovića i Francuske ulice, na Čošku zgradu. Čekaj, Dina, što ne napišeš neki scenariju? Nisam ja znao. Ima knjiga o Dušku Popovu. Dobro, ali adaptiraju scenariju. Ne umem ja da pišem scenariju. To treba, pazi, to je drugi zanat. Ili Mario Puzo znao da piše. Ne, dobro, ja pišem knjige. Pa dobro, pa šta, pa probaj. Drugi zanat. Pa probaj. To nađe neko. Slušaj, ti probaj da napišeš scenu, ja ću probam da snimim igrani film. Ovo mu zvuči kao ponuda koju ne može da odbije. Slušaj, to mora ipak neko... Ja mogu da pomažem sad. Evo, a reci mi da ćeš razmisliti. Šta? Razmislit ćeš o moje ponude. Razmislit ću svakako. A ti razmisli ponovo da mi dođeš uskoro, jer ću dati ženske naočare. Aha, za suprugu. Leptiraste, koje nosi Jelena Đoković. To neću isprobavati. Jelena Đoković, za Jelenu Đoković, Jelena Đoković, pa za tvoju dragu. Pa onda, koliko dece imaš? Dvoje. Pa onda, za decu. Kad god dođeš, kad god dođeš... Malo su još velike, to su malo dece. Ne, imaš dece. Septer ima sve za kuću. Kako se ovo otvara? Ovako. Stavi još jedan. Stvarno su lepe. Si gledao film, posljednji film o James Bondu? E, nisam stigao. Pravo ti kažem, dobio sam čekicu prošlog avgusta. Nemoj da mi kažeš što je na kraju, la. Ubili, nosio ovakve naočare, koliko sam ja video, Chapterove naočare, ovi ga jurili, na kraju ga ubili, tijeli ga motnu. On kaže, neću, ne dam naočare. Naočare, nikako. Pa sad, pošto nisam gledao film, ne mogu da komentarišu, neću budem kao ovi što komentarišu moje filmove, a nisu ga ni pogledali.